Villager News. I pozdrav ljudi! Dobrodošli u 11. 12. epizod, ne znam nije tačno, Minecraft Take It Light. U prošloj epizodi ste mogli da vidite Mix Mastera. A u stvari u 10, ne u 9, to je tačno bio, on je bio kao moj gost. A u 10 je bio, on je baš igrao, ja sam dao. Htio je da vidi šta je došlo i kako to ide, pa da onda majte, šta je da ne košta, valjda. Nećete da zamerite. Ja sam napravio tu CRC, to vam je motorna, Electric Hoe, to vam je električna, što za ovu zemlju što obrada, kako da kažem. Onako motika, električna motika je ovo električno ono za, ne treba mi više ona česma, nego mi sad mogu s ovim da berem, onda ovo znate šta je i to je to i ovo znate šta je, onda okej. Sad da pokažem malo podrum, kako sve posedio. Onda sam stavio nekoliko pešnica, Iron Furnace i obične Furnace i tu sam napravio Bookshelf i Ender Chest, Enchant Book, Enchant Table u stvari. To ćemo kasnije da enchantujemo nešto, neki mač, što sam 32. level, pa možemo da enchantujemo nešto. Idemo na drugi, sprat, tu imamo, tu imamo 20 obsidijana što sam našao i 24 diamanda, što je do jaja. Nevjerovatno do jaja. Tu sam hteo da, mislim, stvarno, kopanje se stvarno retardiram dosadno, nekako da toliko da vas smarate, mislim da vas ja smaram i vidite koliko sam napravio solar panela, 4 vrde solar panela i bedbox je napokon pun, sad nisam mogao da dostignem 40.000 kilovata vrda, nešto tako, pa sam napravio još 3, pa sad mogu sve da napunim, nešto da napunim, a ide ovo. Aga, napunio je, vidiš kako sad brzo se ono puni, i sad ovo, vidite kako ono brzo ide, vidi skoro evo, 800, 900, 1000, ovo neće da mi pukne, ajde da sad napravimo kako zove, sword, diamond sword, then this is stickies, evo ga, stickies, tako, 1, 2, evo ga diamond sword, ne to, ovako, hoću da ostavim, ne, neću da ostavim, ajde dođi da ostavim s ovim ostalim stvarima, ne još tu je, ovaj chest s ostalim stvarima, što nastavimo vamo, diamond sword, nastavimo ovo i dobili smo sharpness 3, pa mogu je jače, ali jebi ga, ne može sve po našoj želji, ne može ovo, može ovo, ne može, može ovo, ne može, može ovo, ne može, puj mamu ti. Sharpness 3 sam dobio, da Sharpness 4 baš sam dobio, to je bio do jaja. I Looting 3 da sam dobio, nešto drugo, ne ovo sranje malo, Sharpness 3, to je jedno, Piggy mogu ubijem s jednog udarca. Da sam dobio Sharpness 3 i Looting 2 bar, s tim bi bio srećan. A dobro, da pokažem još ostatak kuće. Tu nema ništa, to sam pokazao, ajde ti vamo. A da skinuo sam sugar, pa sam stavio na tamo, pa sam napravio onaj bookshelf, knjige, one knjige što se enchatuju, napravio sam i nether, kad sam imao obsidijana pa sam napravio i to, imamo nešto, 40 obsidijana sam uzeo, ne znam nija tačno koliko, treba će mi za update, da kompjuter i tako nešto, pa da se uzem malo više, drio sam ceo potrošio na to, ne znam zašto, toliko jako dugo je trebalo, pa i to ćemo kasnije idemo u nether. Po ghostom mi treba, ne treba toče više nego one
glowstone da stavim, malo što je tardirano. Naravno tu sam napravio i automatic farmu. Kao što vidite tu sam stavio fox seeds i obične seeds. Da vidim da naraste sve, ovo sam stavio tako samo onako. Ono što mi malo to što su mi ostale, one repeateri su mi ostali. Ja s ovim malim sranjom učio jedno 2,5 sata, nisam htio da snimam, mislim, zanimljivo to kad se pravi, ali nije zanimljivo kad se pogriješi i to. Vidite tu je piston koji drže, a to je moja voda. To sam video od Imperijala, pa sam malo ćapio od njega. Pa, joj, tu sam preskočio dva, dobro ne znam. Tak, onda kad sve naraste, onda ću da stavim, ako se pustim, tu je ovaj, zove, prekidač. Samo paf i sve ide u vodu i sve lepo mi dođe u ruke, tu. Samo pokupim i to je to. Pa, to sam pokazao. Da pogledam nešto. Ajde izvučem ovo. Opa. Oko na 3, okej. Pa ne znam šta da idem, ajde. Ajde idemo u Nether. I malo sam ogradio ovo, kao što možete vidjeti sa svih strana sam ovo stavio, ove stone swap. Imamo stavno dosta stona, pa i tu sam nešto kopao. Pa hajde idemo u Nether. Ba neću da se spalim, ne vidim. Ne dam se. Evo ga, opa vidi, prvo pa muško, lijepo. Da stavimo ovdje waypoint, add, kuća iz Nethera, stići neku svetu boju, ovako, ne, ovo piše pinky, bijela zelena može, okej, dobro. Evo ga, kuća iz Nethera, wow, ovo je dosta, baš jako. Uzet ćemo ovaj soul sand, to će im dosta trebati za ove, ne višaje. Oh fuck, već me napao ova, izjebeti su mi se, mrš, kurvo jedna. Nemoj mi kuću napasti, jeboga. Aha, te ti vratio, a? Sam ja bol. Trči. Wow. Šta je ovo? Nether ore. Lijepo. Što imamo tu? Još Nethera. Ajmo. Au, što? Jebem ti mater, što me? Kurvo je na mamu ti jebem. Nemoj mi, ne, kurvo je na marš. Da ti materina. Možeš kući. Što me sada jebim ti sve. Ne, to nije dobro, to imamo, da ti matim to. Uopšte nije dobro, to nije dobro. Ajmo kući, vrati to! Ne, dobro je. Dobro je. Ovo je dobro, imao stek soul sanda. Hvatio me jese kad sam vidio ono. Sunce ti. Treba da napunim ovo. Se prepo. Ovo napunimo. Ovaj drill. Tako. Imamo ovo. Nether. Ovo je zove Nether ore. Je kako ime retardirano. Dobro što da radimo sada. Nismo mi pravili. Možda si iskopa. Možete se. Ovo. Nether ore. I dobijem. Aha, okej. Onda pretvorimo ovo u ovo. Nether ore pretvorim u
Weather, može rek. Može, ne može. Može so send neko se napravi, ne može. Bar, ne može. Ovo, ne može. Ovo, ne može. Okej, ajde idemo da se vratimo u Nether. To idem prvo da spavamo, a onda... Update font, Nuker Control 1.6.2, okej. A ja sad isključim ovo. Sad ću na Pisteful. Da me ne smaraju. Onda ću sad kad uzmem ono što mi treba, onda ću da vratim. To ću prvo da uzmem onaj višaj koji mi stvarno dosta treba. I da me ne napadaju one sranja sve. Onda crknem i onda sve gubim i onda se ide u 3 lepe. A tu neću da uradim. Uzet ću ovo što mi treba. Ove lude. Wow. Dobro, idemo ovamo. Ovo je lapis koliko vidi, ne. Što je ovo? Gold. Nether gold. Netheru ima golda. Ovo super. Ovo je lapis. Jeste lapis. Oh, fuck! Šta to bi? Wow. Da sam ono bilo začuđujuće. Sada ne pa negdje u lavu, samo mi još to ne treba. Još mislim. Ovo je, ne znam šta je, vidimo, to je tin, okej, može tin. Torčeva. Dobro, onako je svetlo, može još da posluži. 7000 biti. Oh, fuck! Pa što? Pa što puca? Jebo je ja. Pa što puca, samo mi to kaži. Evo. Ovo nije baš ono što ja mislim da je. Ne! Mamu ti jebem. Nisam spio. Bolno jedno malo. Šta je ovo? Šta je ovo? Coal? Nether coal ore. Kako sam iz prvog pogodio, ne znam ni šta je to. Znači to je nama ugalj iz Nethera. Prvi put čujem da ugalj postoji, da ima iz Nethera, to prvi put čujem. Ne vezao, možemo da još da imamo kola, baš mi se sviđa. Ne. Znao sam. Ne znam zašto se to dešava. Ne baš da ti nervira. Ne. A? Čuo sam ono... Samo jedan višaj mi treba, samo to, ne treba mi ništa više, samo to iz Nethera mi treba i onda zatvaram Nether za sva i zatvaram Nether i sve i baš brigo onda. Treba mi taj višaj, joj. Kako me to nervira. Wow, što je ovo? Redstone, jeste. Baš je liči na redstone, ali samo malo. Ajde, negdje višaj, ajde. Šta je ovo, tin valjda? Brzo mi se troši ovo. Stvarno mi se brzo troši. Šta je ovo? Ovo nam je iron. Lepo. Lepo. Imamo iron iz Nethera. Baš lepo. Ali samo ne treba mi to. Ne treba nešto drugo. Što je ovo? Neka čudna kućica. Dobro, ne treba, ajde. Dalje. Au, koliko mi je ostalo? Koliko?
640, čekajte, samo da vidim nešto. Ajoj, ostao mi malo. Hey guys, it's Einstein. so- Thanks da, for ništa. watching our music video. It took us like Nešto two na months to telefonu. prepare, but it's finally here, so I'm excited. To je ovo. So if you want the song, Koliko it's in ti the pao tu? description below. I'll take you to some websites so you can Ajmo just get stvarno it. malo ovog And if you want to watch our previous music video, just click the link driva. up here, like you see that annotation right here. Baš And nezgodno. make sure you subscribe to Freddy mogu Style sve da Animations kopam. and Sky Does Minecraft. Dobijem Because nešto. Freddy did the animation and Sky saying, Dobio and kurac. don't forget to subscribe to me as well. And S ovim. keep on shining, my shiners. Da mi ništa. Bye. A stvarno meni treba taj jedan lišaj, samo jedan. Samo jedan mi treba. Može i gostom da uzmem što se mene tiče. Samo nekako da zatrpam. Ajde ovako. Paf, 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 paf. Ovako sve. I ova, i ovaj. I prazno. Glupost da ovo. A na ovoj. Na Minecraft 1.2.7 dok nije bio još update ovaj na 4.7 bio je da napunite, uzmete na electric pack, jackpack u stvari i onda napunjavate to pomoću ovoga, jer to ne radi vam kako se meni čini, oj, za malo. Samo da padnem tamo. Ne, neću malo. Ne. Tamo 100% ne. I sad idem samo da se vratimo kući. Da napunim ovaj. A ne znam, nekako mi se brzo troši. Zašto mi se nekako brzo troši ovaj drill. Ne znam zašto. Aj kući da napravim ovaj query mogu da napravim. Opa, što je ovo? Ne, sa kopa kao sa ovim wooden keks. Wow. Kako je napravljeno? Neka prečica. Jest. Dobro, bar neću da padnem tamo. Gdje ja neću. To je u vatru, i u lavu, i nešto drugo sranje gdje mogu da se spavim. Tamo neću da idem. Evo nas. Vratili smo se. Ispile. To je naš ovaj Joka. Tu je već nekih milijonu godina, tako nešto. A tamo ona Milica. Ona tamo čubanica. I tako, oni se doma nešto zabavljaju, ona Milica i Joka imaju ovu čerku, tamo nešto, još nije ovo govno napunio. Ajde, stavim ovo, da se lepo potroši. Idem lepo u podrum. Stavit ću ovo, onda stavit ću ovo, stavit ću ovo i stavit ću ovo. Onda u drugu stavimo ovo, treću ovo, četvrtu coal, nether stone, iron i nether rack. Ne može? Nešto glupao, okej. Napis. Ovo mogu da uzmem i stavim odmah ovamo. A ovo je koper. Aha, ovo je dobro. Mogu nešto u drive da stavim. Mogu, okej. Stavit ću onda ovako, ovako. Ajde ti još, nether copper ore. I ti ide ovako. Tin ide ovako. Silver ide ovako. Coal, aha, okej, idemo još. Redstone može ovako. Iron, ti ništa nisam stavio. Iron, ajde, brže. Tako, može ovako. Onda to je tin. Dobro, i redstone još. Još ovdje se napuni. Gdje je ono što sam htio? Evo ga. Silver ignat.
tin, gold, lapis, copper, tin, ugalj, ovako da ide, iron tamo, tako, ovako, sve po rasporedi, nether, bravo ne treba, ovo mi isto ne treba, ni on ne treba, ovamo, imamo ovamo i ovamo, što mogu staviti, ovo i tu stavim isto. Gravo sa drtom ide, soul sand, zato što nešto kod peska, tako da mešajna peska i gravela. Vamo, glowstone, da mislim glowstone. Ajde kad preradimo ovo. Tako. Sinom glowstone, baby. Moglo bi tako da stavim i moglo bi nešto ispred kuće da stavim. Moglo bi tamo stavim. Joj, drio sam ostaje, može. Nema možete i sa ovim čisto da ovo slušite. Ovo je jedan. Ovo je drugi. Treći. Tako, i još jedan mi treba. A na veze, meni je tamo u drivu, meni je drivu, ono je tamo bedbox. Nema veze, idemo po njega, zašto neću više da. Odako meni je ovo sad. Maš vam, ne. Gore, vamo. Drivo je napunio, jesi. Ok, idemo da spavamo. Ajde. Ajdemo sad da pravimo query. Sad idemo, znači evo ga. Query. Diamond gear. Ne znam da imam baš toliko toga što meni treba. Znači mi treba diamond. Treba gold, pa mi treba iron, tako, jedan redstone uzmem, imam tu već gear, negdje pravi ovaj Mr. Maxer, Mixmaster u stvari, ovo stone gear, treba će mi drvo još, ću ovo, da preradim. Idemo sad. Idemo postepeno. Treba mi 2 iron. Aha, znači 3 ovoga. Ok. Znači ovo treba se preradim u stike. Da napravim ovo. A onda ovo. Aha, i cobblestone. Cobblestone. Onda ovo treba da stavim ovako. Dobijem stone gear. A stone gear treba da obložim sa 3 reda ovoga. Ok, onda tako, onda ovo treba da stavim 4. Ne, koliko je rekao? Ajde govorim. Aha, 2 ostavim, ok. 2 sa 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tako. Meni treba još ovih. Još 2 mi trebaju, onda ovo treba da stavim ovako. Onda treba da ostavim ovako. Imam 3. Imam pik treba, 1, 2, 3. Pik mi treba. Onda stone gear, 2 mi trebaju. Ovako.
ovako, onda mi treba šti, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Napravim ova. I može odmah da stavim diamond, možda. Ne mogu. Treba mi još golda, a gold je dole. Ajde. Bar mislim da je gold dole. Aha, ti idi ovamo. Idi gore. Ti ideš ovamo. Ti. Nemam golda, joj. Posle mi nada mi je ono u čestu. Joj, nemam golda, joj. Da nemam golda. Nemam golda, fuck. Joj. 3 golda, treba mi još. A možda ima tamo još u netheru, oj. Možda neću da izgubimo ove sve stvari. Nadam se. Nadam se. Dobro. Stvorili smo se. Nadam se da nešto vidite. Bar mogu stavim torč. Kako treba. Wow. Imam, wow. Wow, ovdje mnogo brže troši nego u pravom svijetu. Dobro. Treba isto. A ovome stvarno treba. Samo pazi. Evo mi više treba nego sve drugo. Sad, samo mi treba da nađem tu onaj višaj. Tu ne treba da budu. Nadam se. Please. Zašto sam pitan zašto neće ova mapa da mi učiti? Please. Nađi bar jedan. Vidite koji sam već potrošio. Ništa. Počeo sam potrošio samo njegovu snagu. Ajdemo ravno. Treba ravno da idem, ajde. Ček. Vamo ide. Evo ga. To je to, babo, to je ta. To, brat, to je to. Sad me više ništa ne zanima. Imam gore, sad me baš sad mogu da iskočim. Zbog ovoga. To. Dobra. To je bilo čudno. A čuo sam kako će da pukne. Opizio. Ovdje. Kupno golden ore. Još mi treba. Neko. Ne. Šta je on tamo žuto? To je gold, koliko ja vidim. Nije, to je koper. Gold, desi. Šta si ti? Ti si Iron. Iron si ti si ja.
Možda se stavio na waypoint, to je dobro. Ajde, please, ajde. Wow. Ajde, zašto ne može nekad gol? Ne, to je stvarno boom. To je bio boom. Ne seljački način. Samo mi ne znam zašto puca i to mi nije jasno. Se čuka. Na rastojanju. To je to. Još jedan sam. Šta si ti? Nikolaj. Okej. Ajde, još samo jedan. Šta si ti? Ne, stop. Fuck, gdje mi sada mi puknu? Taman, kad sam te našao. Sad ćemo malo waypoint. ADD. Wow. Okej. Tako. Vidi tu imaš. Ja sad treba nekako da dospem tamo. Skoči zeko. Tako. Ajde, to. To care, bravo. Malo čudni način penjanja ovoga, okej, ajde. To je to gdje sam ja išao. 100 i kusur metara. Mogu i smarak. To je prvi put Netherwind da ima smarak. Ajmo to. Ajmo to, brate. Joj, gdje si vamo se. Okej. Evo ga i mapa nam je očitana. Joj, dobro, ide. Dobro, važno da nismo izgubili sve stvari. Stavit ću ovo. Ne, govno, jedno mamut jeba. Ti... BPP golden. I ti... Malo ti... PPP i to, a? Evo ga. Aha, ovo je koper, okej. Ja mi se baš sviđa. Što sam ga uzeo. Samo treba, znači ti se između ovoga i ovoga. Znači ti treba 20 da... Znači to ću kasnije da zasadim u stvari, ajde. Ti si vam, nije. Treba mi još goda, imam još jedan god mi treba. Kako god još da napravim? Gold. Ne, gold. Kako? Ne, gold. Dobro, još. Dijamanta i minium stone. Da. A meni baš treba to. Golden. Golden gear. 2 puta
Aha, 2 puta predstavljena zlatna traka. Joj, kako mi treba još. Koji je kopir. 7 goda stavit ću vamo. Ti se peti vamo. Joj, kako mi treba se to, joj. Gdje je gold? Gdje ventimat, gdje je gold? 4 imamo za... imam 2, treba mi još 2, joj, treba mi još jedan. Aj ljudi, mi se vidimo u ne znam nije kojoj epizodi, ja mislim da je ovo već i puna epizoda, ne znam gdje ćemo, ne znam kako ću da nađe taj jedan gold, ne znam. Mi se vidimo u kojoj god epizodi, ja mislim da je ovo bila smojena epizoda i vidimo se u kojoj god epizodi i pozdrav ljudi.